Parking služba postoji kako bi preventivno reagovala i upozorila nesavesne vozače da svoja vozila parkiraju na javnim parkiralištima ili mestima obeleženim za tu namenu. Incident se dogodio u strogom centru grada kada su Božidar Mijailović i Dejan Milošević, radnici javno-komunalnog preduzeća Šumadija, pokušali da sankcionišu vozilo koje je bilo nepropisno parkirano kod krsta. Kolega odradio svoj deo posla, posle par minuta, a posle rešenja, izlazi vlasnik vozila iz hotela Kragujevac i drčnim jezikom, da ne kažem psovkam, obraća se Božidaru Mijailoviću. Ja sam bio na par metara od njih. Onoga trenutka kad sam video da gospodin uzima cigaretu iz desne ruke, prebacuje u levu i pokušava žar cigarete da stavi kolegi u usta, ja sam morao malo da odreagujem, da pripomognem kolegi koliko to bilo mogućnosti. Sticajem okolnosti na tome se završilo. Gospodin je ušao u svoj auto, ja sam bio do auta na trotuaru na možda metar i po dva, istog sekunda je namotao pun levi ka meni, pregazio me preko leve noge, sa retrovizorom je zakačio po desnoj strani bubrega slezini. Iako mogu da kažem, na tome se završilo. Hvala Bogu, na tome se završilo. Meni je želja u ovom trenutku da malo skrenem pažnju da naš posao, kolega parking servisu, ne samo kolega u parking servisu, nego celo ljudi kada prošavadi, je vrlo delikatan, specifičan i težak. Radnici na nepopularnom pauku svesni su gužvi u gradu, ali apeluju na sugrađane da imaju više razumevanja za njihov posao, koji je, kao i svaki drugi, samo sa više stresa i svakodnevnim suočavanjem sa nervoznim vozačima. Trebamo svi da osudimo ovakav čin, s obzirom da su kolege, koje su u tom trenutku bili kolega Božidar Mijailović i kolega Dejan Milošević, bili neposredni učesnici u svemu tome. Nažalost, Dejan Milošević je prošao veoma loše u celoj toj priči i želim maksimalno da osudim ponašanje ljudi koji se tako bahato ponašaju po gradu. Sa druge strane, gradska uprava je donela adekvatne odluke gde mi kao javno komunalno preduzeće smo sve to sproveli da bismo građanima grada Kragujevca omogućili da se ponašaju i da se kreću po gradu kako treba. Jednostavno, mi smo samo u službi ljudi koji donose odluke da li je nešto propisno ili nije propisno. Tako da moje kolege su radili svoj posao kao i svakoga dana što radi i želim na ovaj način da im se još jedan put zahvalim što su bili odgovorni i još jedan put da osudim celokupnu situaciju koja se desila u tom trenutku. Iz javnog komunalnog preduzeća Šumadija podsjećaju da u gradu postoji adekvatan broj parkirališta i da zelene površine i trotoari nisu mesto gde bi trebalo ostavljati vozilo. Manji broj bahatih i neodgovornih vozača značio bi i sigurnije kretanje kako naših najstarijih sugrađana, tako i majki sa decom koje su prinuđene da izlaze na ulicu jer su trotoari zakrčeni nepravilno parkiranim vozilima.